Pozdrav, dragi moji, Dragana je ovde. Ako vas zanima da čitate o ovome, stavit ću vam link dole u opis videa. Također, namera ovog videa nije da vas gnjavim, niti da vam krojim život. Vaš život je vaš život i vi ćete ga živjeti tačno onako kako smatrate da treba. Moje je da vam dam neke perspektive, pa ko zna, možda ih uzmete u obzir. I sada, nakon što sam to rekla, sada strašno želim da vam kažem da ipak poslušate ovaj video do kraja, zato što možda može da vam promeni život na bolje. Jer ove statistike su više nego rešive. Stvar jeste u načinu na koji razmišljamo o svakoj problematici. Znate ono, neko vidi problem, neko traži rešenje. Također, ova statistika se ne odnosi samo na žene, nego i na muškarce, a da ne pričamo o potomstvu koga izgleda neće ni biti ako se ovo nesretno proročanstvo ostvari. Tako da, hajde da krenemo od samog početka. Ovi brojevi se za sada odnose na Ameriku, ali svi znamo da u trendovima ceo svet prati Ameriku i da nas od iste takve sudbine deli 5 do 10 godina nakon Amerike. Ukratko, ukoliko ne budemo uzeli stvar u svoje ruke, ljudi će ostajati sami. I još jednom, ja nemam ništa protiv da vi budete sami, ali treba da ostanete sami isključivo iz ispravnih razloga. Ispravan razlog jeste, tako mi se sviđa. Neispravni razlozi su ja želim, ali nema prave osobe za mene, svi su bez veze, svi me povređuju, ja nemam sreće ili ne mogu da nađem nikoga itd. Iza svakog od tih razloga se kriju strahovi, ovo ću objasniti u toku videa, ali pravo pitanje ovde je kako bi ovu situaciju trebalo posmatrati i rešavati. Pa je moj predlog kao one ruske babuške ili luk. I evo, ja vas molim da zamislite svoje srce kao luk i da gulimo jedan po jedan sloj do njega, ali ne samo ovde u ovom videu, nego i u životu. Zato krenimo od prvog sloja. Mi smo obični ljudi i smemo da grešimo. Mi bi trebalo da razumemo da smo pre svega mi obični ljudi i da zbog toga što mi jesmo to što jesmo grešimo i ljudi sprem nas su obični ljudi i oni greše. O ovome pričam zato što većina ljudi katastrofalno loše podnosi kritiku ili primećivanje da su pogrešili i onda odbacuju druge ljude. Nekada preventivno, da ih neko ne bi povredio, ukazivanjem na njihove greške, nekada u toku veze, zato što ne možemo da podnesemo tu ego povredu. Da se razumemo, i još jednom, ističem, i oni će grešiti jednako koliko i vi, mi. Ne govorimo ovde samo o vama, nego je poenta u tome da smo svi mi obični ljudi i da niko nikoga neće, niti bi trebalo da odbaci zbog neke greške ako ga želi u svome životu. Ukoliko vas ipak odbaci zbog vaših grešaka, to znači da su ih pojele njihove lične neuroze i da je vreme da idete dalje. Jer ovakav postupak znači da ili vas ne žele dovoljno, ili se u njima nešto dešava sa čime vi ne možete da se borite. Ali poenta je da su greške dozvoljene i da je jedino pošteno da se prelazi preko njih. Međutim, hajdemo još malo o kritici. I to ćemo posmatrati kao drugi sloj oklopa oko našeg srca. Ako nam se ukazuje na naše greške, to iako deluje užasavajuće, može da dolazi iz više izvora. Iz zlobe, naravno, iz osvete, iz povređenosti, ali i iz zdravog razuma, brige za vas, nerazumevanja informacija, straha da oni budu povređeni, ljubavi i pogrešnih učenja. Kao što vidite, upućivanje kritike češće, i to neuporedivo češće, dolazi iz ljubavne pozadine nego iz one ružne. I ovo vam ne govorim zato što sam romantična dušica. Ja sam više svašta drugo nego romantična. Nego zato što razumem ljudsku prirodu. A ljudska priroda, opet statistički, znači da će vam nekih 20% ljudi zaista želeti loše. To, da se razumemo, nije mali procenat, ali u poređenju sa onih 80% je manji.
što bi značilo da ste često odbacivali ljude zato što ste ih tumačili na pogrešne načine. Od 10 ljudi koje ste upoznali, dvoje je sigurno htelo da vas povredi. Ali ovih 8, pa možda vam nisu bili po ukusu, ali ste barem dvoje odbacili iako niste trebali. I recimo da je razlog bio vaša povreda koju ste vi doživeli tu na licu mesta. Zato što vaše malo srce nije moglo da podnese još jednu povredu, kritiku, prebacivanje, nepravdu. Suština ovog sloja je da nekada vi odbacujete ljude zato što pogrešno vidite šta oni rade. I ovo bi se moralo uzeti svakako u obzir, ako razmišljate da ne ostanete sami. Ono, ko da nam nije dovoljno to što drugi rade, ne moramo još i mi sami sebi da skačemo u stomak. Sljedeće je, ne sviđaju nam se dovoljno ili ti kritikujete vi njih. Treći sloj naše babuške ili našeg luka, kako god volite, je da nam se neki ljudi nisu svidjeli. Naravno da nisu, ne leži nam svako, ima puno njih koji nisu po vašoj specifikaciji, ali ovdje je dobro pitanje da li vi uopšte imate specifikaciju i kako ona izgleda. I vidite, što se mene tiče, ja vam želim najbolje momke i devojke na svetu. Ali koliko ja vidim, kada se osvrnemo oko sebe, to su sve neki obični, dragi ljudi koji se lako mogu pretvoriti u najbolje momke i devojke za vas, samo uz podršku i strpljenje. Biljke rastu iz mirnog tla iz koga crpe ono što im je potrebno za rast. Ako hoćete da vam neko raste i postane sve ono što želite, sve ono što se nalazi u vašoj specifikaciji, postanite njegovo mirno tlo. Ono što bi ja ovdje preporučila je svakako pretres onoga što mi u stvari želimo od našeg partnera i svođenje toga na neku zdravu meru. Što nas dovodi do sljedećeg sloja za guljenje, a to je da li propuštate nešto bolje? Ne znam. Opet, ako se osvrnete malo oko sebe, ispostavi se svaki put da nema toliko boljih nego ima drugačijih. A da se razumemo, drugačiji ljudi zaista donose drugačije lepe stvari, ali isto tako i drugačije probleme i ružne stvari. No, ja bih na ovu temu razmišljala ovako. Ljudi koji stoje ovog momenta ispred vas, ali vam iz nekog razloga nisu tako atraktivni, često su tu zato što su tog momenta otvoreni i raspoloženi za ljubav. E sada, njih ćete možda odbaciti zato što vam nisu dovoljno interesantni, dok ćete se baviti ovima koji su vam uzbudljivi zato što se ne daju lako. A oni u stvari uopšte nisu uzbudljivi, nego nisu otvoreni za ljubav. I to su dve različite stvari. Sa druge strane, ovi koji stoje ispred vas, oni su ispunili prvi uslov za vezu, otvoreni su za ljubav. Ako su na sve to još i dobri ljudi, vama fizički privlačni, ambiciozni na primjer, i evo dajem vam jednu osobinu da izaberete sami, to bi bilo to. Sve drugo ćete napraviti sa njima kao što sam rekla. Ljudi mogu da nauče da budu sve što vi želite od njih. A također, nekada tražite stvari koje vam nisu presudne, a drže vas samima. A komotno možete da ih odbacite i da budete zaljubljeni u neke njihove druge osobine. Na kraju krajeva, bilo koja osoba koju pogledate je startovala kao neka prosečna osoba i obično joj je neko pomogao da postane to što se vama toliko sviđa. Samouverena, lepa, bogata, pametna i tako dalje. Vi uvijek možete biti taj neko ko će to napraviti za tu osobu, kao što smo rekli. Strahovi i odbacivanje ljudi zbog njih. Strahovi izgledaju svakako. Neko se boji da se prepusti ljubavi, neko drugi da je loše izabrao, neko treći se boji da menja sebe, neko svoj život, četvrti pak da ga čeka nešto bolje i da će on to propustiti.
Strahovi su sastavni deo našeg života i postoje oni pravi koji su nam potrebni za preživljavanje, ali postoje i oni apstraktni. Mi možemo zaista da se bojimo za sebe, pa da dođemo do takozvanog samoispunjavajućeg proročanstva, ono što mislim, to mi se i događa, a možemo i da pokušamo da predupredimo svaki nesretan događaj i da odbacujemo sve redom, da nam se slučajno ne bi dogodilo nešto strašno. Kako je Mark Twain rekao, ja sam doživeo mnogo užasnih stvari u svome životu, a neke od njih su se stvarno i dogodile. Tako da treba razumeti da je mnogo apstraktnih strahova ispred nas. Naprimjer, strah od promjene života. To je uglavnom strah od izlaska iz svoje zone komfora. A ako nešto znamo o tim zonama komfora, to je da svaki rast, da se on događa tek izvan njih. Ili strah od prepuštanja ljubavi. To je, na primjer, strah koji dolazi iz silnih povreda koje je čovjek doživeo i sada ljubav deluje kao neki strašan teren. Međutim, ako se ispred vas ne nalazi ništa objektivno strašno, ako ste realno pretresli situaciju, onda je vaš strah došao iz vas, a ne iz spoljnih okolnosti. Tako da ako ne ulazite u odnose iz straha, svodi se na to da ćete ostati preokupirani svojim strahovima i sami. Ili ćete pobediti barem one apstraktne strahove i pronaći svoju osobu. Vama se niko ne udvara. To je statistički nemoguće. A ako je zaista tako, onda morate raditi na svom fizičkom izgledu. Do karaktera nije, pošto ga još ne poznaju, ali prvi prolaz do ljudi je fizički izgled. Te uradite sve što možete da počnu da vam prilaze ili da vas primećuju. I kada to kažem, doslovno mislim na vežbanje. Ne postoji zategnuta zgodna cura koju niko ne prilazi. Ne postoji frajer sa širokim ramenima koga žene ne primećuju. Kako god. To da vam niko ne prilazi, to mi se statistički čini kao nemoguće i ja lično više sumnjam na to da vi ne primećujete ili odbacujete ljude koji vas hoće. Tako da je red da promijenite izraz, nije da vam niko ne prilazi, nego vi nećete te koji vam prilaze. Što nas vraća na prethodne stavke, a to su svakako stavke koje treba vrteti i vrteti dok se ne nađe barem trag istine. Svaka od ovih stavki se grana na opcije, te u razumevanju može da vam pomogne dobar psiholog. Ali uvek možete da skratite posao ili da pomognete sami sebi, što je junački podvig ako uspete. Suština je da koji god razlog ste izabrali kao svoj, mada je najčešće u pitanju zapetljancija između svih ovih razloga zajedno, kao kada se zapetlja mnogo različitih gunica. Ili za ove moje mlade ljude, mnogo različitih slušalica. Ako se sve to raspetlja, neke od njih možete baciti, a neke i iskoristiti. I na kraju dobiti jedan vrlo lep džemper da vas greje.